Ali, recimo, sve, znači, sve u licu mu sad saspi, imaš svoje vrijeme. Nemoj da ustukneš. On je to izjavio za tebe. Kiki? Da, ovo je malo teško, zato što ovo nije stvarno, sve treba da bude kao neka gluma, ili tako? Recio je da... Zato je meni malo teško, jer ja... Recio je da bude stvarno. Izvoli, recio. Džabe, ako se ne peru noge, džabe, ti ne meni da kažeš da li je gluma, da li nikad ne pereš noge, to je kraj priče. A odakle ti znaš da će pomirišiš? Ajmo da pomiriš, ne mirišem prljave noge, hvala, čao. Dalje, pitanje za Stefana. A čekaj, što je alava ona? Aj, nije to što si rekla. Rekla si možda mi to ta pe. Da možeš da i poližiš ako ne želiš da pomiriš. Nisam, nemam ja te fetiše, bre, maknuli se tamo. A što je alava? Pa zato što ima velike noge možda. I onda kad ti stavi ovako nogu, delo je alavo, zato što je prevelika. Kako se Kiki, brani se, slušamo te. Nemaš argument, ćao, laku noć, end. Izvolite, pitanje za mene. Kiki, reci nešto. Nemaš argument, šah mat. Nisi se valjda sad predala, brate. Sipajte vi sok ako hoćete. Čekaj, mi smo još na pola. Zamisli, uđeš u zadrugu i pored tebe jedna Ivana Šopić, a da. Daja. Pa znam i šta bi ti ona tek rekla. Ona bi te pojela tri rečenice. Ovo je blago, bro. Ja se branim osmehom. A gde ti osmeh? To je... Stefane, volim te. Ništa, imamo situacija za Stefana. Ivana bilježi za sad. Izvolite. Gledaj ovako. Ajde. Ali ti sad si u napadu. Nisam. Jesi, sad jesu. Kontrofanziva, ajde. Za tebe je Kiki rekla da si nikakav prijatelj, da si fake i da se samo uvlačiš Kristijanu Goluboviću u zadnjicu jer ga se plašiš. Naravno, Kiki, kad si to već rekla, treba sad odbraniš svoje mišljenje, nemoj da ustukneš. Sad ti reci, to sam ti rekla i... Ja prvo imam argument da sa svojih 1,48 moram da idem u defanzivu i da ću da se odbranim od svakog većeg od mene, pa čak i od Kristijana. A svako ko lupeta, moj samo da lupeta i da su moji argumenti, argumenti pobede. Hvala, čao. 2-0, nemate šta da pričate. Rekla si mu da je nikakav prijatelj, da je fejk i da se uvlači Kristijan. Kiki je ona što su lepi trepavice za stolom, majke mi moje. A? Šta? Boli tebe ovo, druži. Nisam ti jako mene trepavice, ovo te loži. Kiki nije tu. Izgubila se svakako, nego te on loži da je 2-0. Ali mene nemaš da je 2-0. Kakak ovo, nemoj. Alo, a dobro, nemoj, ona bi samo da se sprda, da se smeje, da se zeza. Šalimo se malo, bre. Ja ste poljubi ruku kad sam ušao. To je srce moje. E, nemoj mnogo da se svađate sada, doći će još jedna od situacija. Ne, troško, gde ćete pobijeti. Lagano, lagano. Ništa, ajde, dobro. Mi se vraćamo sledeći pregled dan. Idemo da gledamo dalje, naravno, pratite, pratimo i mi. Već u sledećem segmentu ćete se oduševiti. Što jedan, jedan, ultimat fight. Još jedno broj telefona, da spomenemo 067-7300-300 je broj telefona koji možete da pričate s nama. Da li ćemo koga večeras uključiti, pošto smo kratki s vremenom, vidjet ćemo još, možda nekog od vas i uključimo. U kvizu koji je nešto pred krajem emisije i da bi učestvovali, naravno, morate pratiti pregled dana koji upravo slijedi.